Jadran je i ove godine obojen u crveno-belo. Zvezda je peti put osvojila trofej ABA lige. Može li sledeće sezone i do vrha Evrope? Kako su proslavili pobjedu i šta sledi? Moji gosti su kapiten i najtrofejniji košarkaš u istoriji Crvene zvezde Branko Lazić i član predsjedništva crveno-belih Marko Kešelj. Dobar dan, dobrodošli. Hvala vam što ste ovde. Dobar dan, bolje vas našli. Najprije čestitke. Hvala. Veliki uspeh zaista. Bilo je vrlo neizvesno, dinamično i tenzično u nekim trenucima, posebno u Podgorici. Branko, kakvi su utisci sad kad su se slegli? Jeste li proslavili i stigli da se odmorite makar malo? Pa jesmo, naravno, sve smo obavili kako treba. Iskoristili smo i ovaj vikend i za proslavu i za odmor. Eto, koliko sutra već nas očekuje nastavak sezone, domaća liga je već startovala, mi ćemo sutra i okrećemo se novim ciljevima. Dobro. Je li vama bilo teško, evo odmah to da pitam, u Crnoj Gori kad ste bili, mi smo onako svi gledali iz Beograda, naravno iz drugih delova Srbije i svi ostali u regionu. Vrlo su bile neizvesne i teške te utakmice za vas i bilo je i tog suđenja koje je po mnogima bilo sporno, odnosno ne po mnogima, nego na kraju je i utvrđeno da su sudije napravile brojne greške i oni su kažnjeni. Kako je vama to na terenu da se nosite sa takvim stvarima u tim trenucima? Dobro, nažalost, te greške su sastavni deo sporta, što naše, naravno, dešava se naravno i sudijski, ali na nama je da iznesemo to i da pokažemo mir i stabilnost na terenu i da ispunimo naše zadatke koje treneri, odnosno klub i svi ostali stavljaju na početku sezone ili pred samu utakmicu. Vi ste se još više nervirali, jel da? Da, malo je teže kada ste pored terena. Ja bih iskoristio ovu priliku još jedan put da čestitam i igračima i stručnom štabu, kao i svim navijačima Crvene zvezde na još jednom osvojenom peharu ove sezone. Možemo kažemo da bez obzira na sve ove probleme koji su pratili tu treću, četvrtu utakmicu, da je ipak napravljen određeni pomak u odnosu recimo na prošlo finale. Kad je reč o toj atmosferi. Ako mislite na one incidente i ono što se dešavalo, da, ono što je bilo i u Podgorici, u toj trećoj utakmici, gde je ta cela tenzija, da tako kažem, i počela, svakako da jeste. Imali smo i određenih pomaka u tom smislu što ove godine nije publika mogla da prisustvuje zbog cele situacije sa koronom. Ali druge stvari koje su... Ali je prisustvovao. Da, prijatelji kluba i članovi Skupštine. Ali jednostavno ove godine su se neke druge stvari na površinu izbacile, a to je to sporno suđenje koje je bilo u trećoj i četvrtoj utakmici u Podgorici. Toga nije bilo u petoj utakmici u toj meri u Beogradu. Imali smo jedne regularne uslove za igru i pokazali smo da smo bolja i da smo najbolja ekipa na Jadranu ove godine i zasluženo osvojili pehar. Jedino je to, možda ostaje neka žal što se to nije završilo malo ranije, možda u Podgorici, ali neka bude i na ovaj način. Da, i juče je bio ovdje sportski direktor ABA lige. Ja sam ga pitala sve ovo što je bilo sporno u toj trećoj, četvrtoj utakmici. I on kaže da je on zadovoljan sa tim što se na kraju sve nekako završilo lepo i dvojica trenera vidjeli smo taj zagrljaj i kaže da su navijači pevali Crna Gora i Srbija, to je jedna familija. Može li to da bude znak da će stvari u ABA ligi da krenu onako kako bi trebalo da idu u nekom boljem smeru i da se više fokusiramo svi na košarku, odnosno da bude jedini fokus košarka, a da ovi problemi ostanu negde u prošlosti? Pa dobro, Crna Gora i Srbija jesu jedna familija, tako da tu je bio potpuno u pravu. A sa druge strane, te stvari oko tog suđenja i regularnosti takmičenja treba da se prate i da se isteraju do kraja na čistac. Ne smemo to da ostavimo iza sebe i da ostavimo prostora da se takve stvari događaju u budućnosti. To je ono sa čime se Crvena zvezda borila od samog početka Jadranske lige. Ja se iskreno nadam da će i Milija Vojnović kao sportski direktor Jadranske lige i svi ostali ljudi koji budu zasedali posle
ove sezone doći do nekog konačnog rešenja gde bi u prvi plan izašla košarka, gde bi u prvi plan izašao kvalitet igrača, spremnost ekipe. I to je ono što smo i mi govorili. Znači, ovakve dve ekipe, budućnost i Crvena zvezda, sa takva dva trenera ne treba da dolaze u situaciju da neko treći odlučuje o krajnjem ishodu rezultata. Ranko, koja je najteža utakmica vama bila od ovih pet? I emotivno i fizički u svakom smislu. Koja je bila najteža? Dobro, bila je možda, bez obzira što smo dobili, mislim da je bila ova druga u Beogradu. Jer smo na poluvremenu imali 14. Jeste, da, i onda se to izgubilo. Da, 14 poena prednosti i onda smo... U desetak je bilo, da. Da. Na poluvremenu je tako 14, a već u trećoj četvrtini... A već polovinom treće smo bili u egalu gde su oni čak i treću četvrtinu završili sa 7, 8, 9 poena prednosti, što je baš u tom momentu bilo bio onako veliki problem za nas, ali najbitnije od svega što smo uspeli kao tim da se izdignemo iz te situacije i da na kraju zabeležimo jako bitnu pobjedu koja će se ispostaviti i ključno možda u toj seriji. Da, i to jeste, u toj utakmici se možda najviše videlo ovo o čemu ste i vi pričali, a to je koliko navijači mogu da podignu zapravo vas igrače na terenu, bez obzira što ih nije bilo u onom broju u kojem bi ih bilo da nije korone, ipak i onaj mali broj i njih koji su bili prisutni, su nekako vas, čini mi se, bodrili baš u tom trenutku, najviše u tom trenutku kada se lomio taj rezultat i kada je budućnost uspjela da izjednači u trećoj četvrtini. Naravno, mislim, svi odlično znaju koliko nam navijači znači u prethodnim sezonama, naročito u ovoj sezoni gde de faktički od početka sezone se igra bez prisustva publike i sada u ovom periodu, najbitnijem periodu koji je već iza nas, uspeli smo da uz njihovu pomoć dođemo do željenih rezultata ove godine i ja im se zaista zahvaljujem na tome. Šta je vama još ostalo da osvojite? Još Evroligu, je li tako? Pa od klubskog, da. Da, pošto ste osvojili koliko? 16. trofej u dresu Crvene zvezde, peta titula ABA lige, najtrofejniji igrač u Crvenoj zvezdi. U istoriji Crvene zvezde. Jeste. Pa evo baš kao što sam rekao i na kraju intervju, na kraju utakmice, zaista nisam ni sanjao, ni iskreno, ni razmišljao o tome kada sam prešao u Crvenu zvezdu da tako nešto može da se desi. Dečački san je bio samo da obučem taj dres i da igram u zvezdi, a eto, ispostavilo se da ću napraviti i neke sjajne rezultate u istom tom dresu, odnosno u klubu. Da li postoji neki trofej koji posebno, ja postoji tako nešto sad, neki trofej koji posebno je važan, koji vama posebno drag u karijeri kada pogledate ovo što je do sada osvojeno? Pa možda prošla Jadranska liga, jer upravo ono o čemu smo pričali, što se izdešavalo u godini pre toga, svakako da smo imali od prvog dana okupljanja te sezone, mislim da je bilo 18-19, tako, da smo bukvalno od prvog dana okupljanja treninga, svi jasno stavili do znanja i igračima i treneri, svi zajedno u klubu, jasan cilj da ove godine jednostavno mora da se Jadranska liga vrati da kažem, trofej da se vrati u naše vitrine. I od prvog tog momenta, od onog superkupa u Banja Luci, to jest u Laktašima, smo jasno stavili do znanja koji nam je cilj i kako će teći sezona i na kraju smo uspeli da slavimo. To je bila ona peta utakmica u Pioniru, također protiv Budućnosti, gde smo pobedili sa velikom razlikom, da kažem. A šta sledi sada? Dakle, šta čeka sad Zvezdu? Sutra je već nova utakmica, ali tako? Sutra je trening, da. A kada je utakmica već? Utakmica. Ujutru trening, uveče utakmica. Ujutru trening, uveče utakmica, da. Dva u jednom dan. Šta sledi sada? Crvenu zvezdu očekuje još jedno takmičenje. To je Košarkaška liga Srbije. Mi u ovako, da kažem, turbulentnoj sezoni sa svim tim problemima sa kojima smo se susreli, počeo od nemogućnosti publike da gleda utakmicu zbog korone, pa promene trenera, pa promene nekoliko igrača, svega korona u ekipi koja je
jedan duži vremenski period igrače odvajala od trenažnog procesa i utakmica. Uz sve te izazove i sve te nedaće koje su nam se dogodile, mi smo do sada uspeli da osvojimo dva trofeja, Kup Srbije, Jadransku ligu. Ispred nas je ta poslednja takmičenja Košarkaška liga Srbije, gde ćemo gledati da zaokružimo jednu lepu sezonu i da sa tri pehara završimo ovu godinu, stavimo je, što se kaže, u dosije i da se okrenemo ka stvaranju ekipe za sljedeću sezonu. Da. Radonjić kao trener, mnogi kažu, oni koji baš dobro prate košarku profesionalno, kažu da nekako na vas lično on utiče pozitivno, verujem i na druge igrače, ali su primetili na vas lično da vi svoje najbolje partije nekako ste davali upravo pod njegovom trenerskom palicom. Je li to tačno i kakvu to magiju ima Radonjić? To se svi pitamo već dugo. Dobro, ne samo da otkrivamo sad te neke stvari, šalim se. Pa ne, dugo zaista sarađujemo. Sarađivali smo, mislim, oko 4 godine u njegovom prvom mandatu i evo sad ponovo, tako da jedan drugog zaista dobro poznajemo i ja znam šta on očekuje od mene, on zna šta može da očekuje od mene i jednostavno tu se poklapamo i obavljamo zadatke koje trebaju da se obave na terenu. Kakav je on trener? Najtrofejniji u zvezdi. dobro, ali ovako, je li prema vama oštar, je li zahtevan, tako mi je utisak, da jeste onako prilično koliko, strok. Da, onoliko koliko je potrebno da bi se došlo do rezultata, da. Da, da. Marko, Radonjić kao trener. Pa ja mogu samo da se nadovežem na Brankovu priču i da eto, najtrofejniji igrač i najtrofejniji trener, očigledno je da su dobar spoj u Crvenoj zvezdi. A meni je bilo smešno, komentator je rekao, naljutit će se mnogo Radonjić zbog ovoga sad, ne znam, neki potez je bio. Pa ne, ali eto, i Lazić je kao naš kapiten i najtrofejniji igrač, sigurno da je bio jedan od, da kažem, glavnih kreatora ove titule svojim odbranama, svojim požrtvovanjem na terenu i sve ostalo što je prikazao u ovoj finalnoj seriji. Tako da, eto, ja samo mogu da kažem da se iskreno nadam da će i u godinama koje dolaze njih dvojica činiti jedan tandem koji će Zvezdi donositi trofeje. Pratite li drugi sportove? Ste gledali fudbal? Pratimo, mislim, da. Ovo sad, Kup Zvezda Partizan. Ja iskreno nisam gledao utakmicu, ako mislite da sam gledao utakmicu, ali sam video rezultat i to je to, ali nešto nisam imao vremena da gledam celu utakmicu. Da, pratio sam i ja rezultat. U tom trenutku smo bili onemogućeni, nažalost, da ispratimo ili na stadionu ili na TV-u, ali na telefonu smo sve vreme pratili. Dobro, i pretpostavljam da ste zadovoljni zbog pobede Crvene zvezde. To ne moram ni da, ne moramo o tome da pričamo. A jel vi ostajete u Zvezdi? Imate li neke druge planove? Pa ja imam još sljedeću sezonu ugovor, tako da sačekat ćemo se završiti ta sezona, pa ćemo da vidimo na kraju sezone. Svi planovi su, naravno, dugo traje ugovor, vezani je za Zvezdu, a i naravno kad bude ugovor istekao, opet će Zvezda biti, da kažem, u prvom planu, pa svi ostali. E da, sad, jel verujete da Zvezda može i da se popne i na vrh Evrope? Marko, vi ste već to uspeli, ne u Zvezdi, Olimpijakosu, jel da? Ali isto su crveno-bele boje. Da, u istim bojama, da. Da, ima sličnosti. Može li to da se desi? Mogu li da očekuju to navijači? Pa, mislim, znate kako to je. Sve može da se desi u košarci, jel tako? Sve može da se desi u sportu, da, ali Evroliga je jedno teško takmičenje, izazovno, gde mi kao jedan klub sa određenim budžetom ne možemo baš tako lako da se borimo sa tim velikanima koji iz godine u godinu imaju kontinuitet ulaganja velikog novca da bi došli na Final Four, a i kada dođete na Final Four, to vam ništa ne garantuje da ćete osvojiti Euroligu, tako da... A to tačno da jedan njihov igrač je plaćen kao ceo naš tim, recimo? Pa imate igrača, da, imate igrača koji su, recimo, 70% budžeta Crvene zvezde košta jedan igrač, recimo, Barcelone, tako da... U takvoj konkurenciji teško je veliki uspeh doći u top 8 ili na Final Four, to je ravno stvarno jednom ogromnom uspehu, ali mi ne treba da nas to obeshrabruje, nego da idemo dalje ka višim ciljevima. To smo vidjeli mnogo puta, posebno kod nas, tako? Naravno, da.
Da. Hvala vam mnogo što ste bili ovdje ovoga jutra, što ste bili moji gosti. Nadam se da ćete doći ponovo, evo, kada budete osvojili Euroligu. Vidimo se. Hvala. Vidimo se mi i u međuvremenu. Hvala vam mnogo što ste bili ovdje.